Postoje ljudi koji ostavljaju utisak da su izvan prostora i vremena. Njen blagi, nežan osmeh i moćna energija su vanvremenski, a izuzetan je i način na koji je objedinila svoje talente. Sa Srbijom na vezi, Irina Dečermić. Dobrodošli. U 15. godini Irina napušta Beograd i sa porodicom odlazi u Englesku. Moja mama je odlučila da promeni naš i svoj život i upoznala jednog divnog čovjeka koji je postao i naš otac. Ja ga doživljam zaista kao svog oca i imam veliku sreću da u svom životu imam dva oca, što je baš divno i retko. I eto, tako smo se upustili u taj novi život. To je bilo 1980. godina i London je naravno bio isto potpuno drugačiji nego što je danas. I meni je bio naravno uzbudljiv, zanimljiv, malo naravno i težak, puno nekih nepredvidljivih situacija na koje ja naravno pre toga nisam bila navikla. Ali sam se vrlo brzo adaptirala. A koji su to, na primjer, šta je to što vas je zateklo tamo, a iznenadilo ili... Pa, pre svega ta ogromnost, da sad ja nisam, pošto sam dete, da kažem, odrastala sam na Vračaru i tu mi je bila i kuća i škole i prijatelji. Možda sam jedan put sela u gradski prevoz, tamo vam je to bez toga, ne možete da funkcioniš. Znači, prva stvar je bila su te distance i metro, tube station, ta ogromna količina ljudi na koju također nisam bila navikla. Na ulicama, pa kad siđete u taj tube, to je fascinantno kad vam to postane svakodnevni deo života. I naravno onda ta različitost u smislu da je ceo svet tu iz raznih delova planete i kontinenta i onda se suočavate i upoznajete sa drugačijim načinom mišljenja, sa drugačijim zvukom jezika, pošto engleski pričaju mnogi u Engleskoj na svoj način i to mi isto bilo zanimljivo i fascinantno. Drugo, drugačije se ponašaju, drugačiji odnos. Da ne pričam o, recimo, profesorima koji imaju potpuno drugačiji odnos prema đaku nego kod nas, tako da... A baš me to zanima, kakav je to odnos? Pa da kažem, odmah vas tretiraju kao jednu zrelu i odgovornu osobu. Znači, a priori, vi se smatrate već sa 15 godina kao jedna odgovorna i zrela osoba i tako se i ophode prema vama kao ravnopravnoj osobi koja može da daje svoje odluke. A da kažem, kod nas je to još u moje vreme, a mislim da se možda i nije mnogo promenilo, se ipak i dalje prema tinejdžeru, da kažem, profesor i profesura ponaša kao, recimo, a priori, možda eventualno neodgovorno i osobi koje ne možete da imate puno poverenje i koju morate stalno nešto da upozoravate, da opominjete, a tamo imate slobodu da steknete jednu vrstu zrelosti dosta rano, jer se na to računa od vas. Spomenuli ste ljude sa raznih strana sveta koji žive u Londonu. Tamo ih zaista ima puno, to je jedan od multinacionalnih gradova. Opet, Englezi imaju zaista svoje običaje i kulturu koja je takođe poznata svima u svetu. Kako se usklađuje ta multikulturalnost u Engleskoj, koliko Englezi drže do svojih običaja, a kako drugi narodi neguju svoj identitet? Pa znate kako, ja mislim da se i to danas promenilo, da kažemo, tom čuvenom globalizacijom, ajde da kažem, u vreme kad sam ja tamo odrastala i živjela, znači to su bile neke 80. Pa i Englezi imaju neki svoj način življenja koji nije baš ni njima nešto, Bog zna kako, prijatan, tako da su oni bili, da kažem, dobro im je došla ta različitost u odnosu prema životu, u odnosu prema hrani, u odnosu prema muzici. Dobro, oni su čuveni po rock'n'rollu i tako dalje, ali
te druge stvari koje su, ajde da kažemo, egzotične, drugo i njihova klima je teška, kako bih rekla, onda ljudi koji dolaze iz tih sunčanih kontinenta donesu sa sobom, ako smem da kažem, čak i tu klimu kroz muziku, kroz čak i oblačenje, kroz hranu, tako da mislim da u tom smislu Englezima je vrlo dobro došla ta multikulturalnost i mislim da se nisu nešto mnogo držali tih, da kažem, svojih običaja. Irina je u Londonu diplomirala na Guildhall Akademiji za muziku i dramu, a zatim je završila i postdiplomske studije na Kraljevskoj muzičkoj akademiji. 11 godina kasnije, znači to je bila neka 92. odlazim za Pariz sa svojim tadašnjim mladim suprugom, jer je eto, on odlučio da živi u Parizu i ubedio me tako što mi je rekao da je on više godina živo u Londonu samo zbog mene, pa je sad red na mene da i on izabere mesto gde bi više volio, pošto njemu London, nažalost, nije prijao, ni Engleska. A od karijera mu se otvorila u Francuskoj i onda, eto, to je tako. Iako sam ja bila zadovoljna svojim životom u Londonu, naročito profesionalnim, ali eto tako, naravno, kad ste u zajednici sa nekim, kad nekog volite, naravno, spremni ste za dobro te osobe da promenite svoj život. Dobro, i sad još preostaje da kažete ko je suprug bivši. Pa dobro, Jean-Marc Barr. Kaže se da francuskom je ime, a onda je bar američko prezime. Onda morate da kombinujete te zvukove. I am Poznetsov. I killed my wife. I will tell you how love brought about that which happened to me. Jean-Marc Barr je sin Amerikanca i Francuskinje, je li tako? Tako je, da. Šta je on, kako se on osjećao? Pa ja mislim da mu je to zanimljivo u svakom slučaju i to jeste jedno bogatstvo kad pomislite da imate, da ste deo jedne i druge kulture i da primate informacije sa različitih kontinenta, to je uzbudljivo i zanimljivo. Dobro, uvek postoji taj trenutak kad se mislite ko ste zaista, da, taj trenutak identiteta, ali ja mislim da to se lako prevaziće, da možete da se osjećate kao stanovnik cele planete, ne da ste ili ovo ili ono. Tako da je to na neki način prednost. A šta je za vas identitet? Šta biste rekli? Da, jao, to je tako teško. Pa ja mislim da je identitet biti dobar čovek, dobra osoba. Mislim, to je meni najvažnije i osoba koja voli i koja je spremna na sve zarad, da kažem, te ljubavi, ali uopšte ne mislim na ljubav između muškarca i žene, nego na ljubav prema poslu, na ljubav prema deci, prema zemlji, bilo čemu, ali eto, to je, ajde da kažem, tako ja doživljavam identitet radije nego da li pripadam ovom ili onom narodu i da li se zovem i prezivam tako i tako i da li sam boje bele ili neke druge. Kad ste otišli u Francusku sa suprugom, šta je to što ste tamo radili i koliko dugo ste živeli? I tamo sam živjela, da kažem, jednu deceniju, desetak godina i tu sam, da kažem, nastavila sa karijerom, ali, nažalost, pošto sam već imala problema, da kažem, tehničkih sa levom rukom, to je sve više i više otežavalo moj rad za klavirom i bila sam, moglo bi se reći, dosta nesrećna zbog toga i shvatila sam posle jednog solističkog koncerta da za vreme koga mi je sve vreme, recimo, curela krv. No, ali sam izdržala do kraja od napora i od bolova koje sam ja imala u levoj ruci. I bilo je onako prilično dramatično i onda sam shvatila da sad ne mogu ni sebi, ani baš publici da priređem. Ispala više kao neki performance nego koncert. I eto, tu sam morala da dam odluku da stavim tačku na tu
tu vrstu solističke karijere, jer to podrazumeva svakodnevni rad 5-6 sati. Nekad sam vežbala i po 10 sati, a sa ovakvom, da kažem, hendikepom koji mi se desio, biš od sat dva već nastaju ti bolovi, onda to postaje agonija, onda sve koristite injekcije. Osjećala sam se kao sportista, znate, koji tako je na lekovima. Da glumite? Pa, da kažem, pružala mi se prilika, ali ja nisam iskoristila, što je dosta smešno, u smislu kad pomislite, recimo, Jean-Markova agentica tada je uporno htela da me uključi u taj svet filma. Iz nekog razloga je ona nešto prepoznala, čega ja uopšte nisam bila svesna i stvarno me nije zanimalo. Ja sam iskreno želela da budem, da sviram kao Richter, kao moji idoli i Michelangeli i tako, a ne da budem glumica. Tako da je to mene potpuno mimoilazilo, ali sam par puta otišla na ta probna, da kažem, snimanja i eto, desilo se da mi je bila ponuđena uloga. Dadoš oni meni te dve scene da ja pripremim. I sad ja sam pitala Jean-Marka za savet, a on je tek što je započeo, da kažem, izašao iz studentske klupe. I on mi kaže, ne, to se zove čitanje, reading, i kao ti to ne moraš da učiš na pamet, jer sam pitala šta da radim, da li sad ja ovo da spremim? Ne, kao samo pročitaj, kao to je to. Jo, dobro. I to je, seća se, bio petak, u ponedeljak sam imala zakazan povratak kod njih kad tamo sedi Danny DeLuis. I tu sam se već malo uznemirila, vidim da je situacija ozbiljna, a ja neozbiljna. I onda sad jer držim taj papir koji već krenulo mi se tresu ruke, ali su svi bili naravno vrlo fini i tako, i sad ja krenem da čitam, pita me reditelj, zašto nisi naučila, mi smo ti dali vikend da spremiš. Već sam, ja onako, pa ne znam, eto, meni je moj dečko rekao, on je, znate, isto glumac. I tako, onda njima to bilo sve simpatično, sva sreća. I Danny DeLuis je bio vrlo fin i nežan, i onda tako ja sam malo izbegavala taj njegov pogled intenzivan. Onda su me terali da ipak moram da uspostavim s njim kontakt. I to je trajalo i trajalo. I valjda su uspeli da i nešto izvuku, što bi se reklo, iz mene. I to im se iz nekog razloga dopalo, valjda zbog uloge koju sam trebala. Šta je na kraju bilo? Pa ništa, i onda su oni krenuli dalje da urade probni snimak, da vide da li sam fotogenična, pa se ispostavilo da im se i to dopalo, i onda su krenuli da prave planove, i onda sam se ja stvarno uplašila, jer prvo nisam znala da li ja to mogu uopšte da izguram, jer to je stvarno velika uloga i mislim, prosto sam se, kako da vam kažem, iskreno rečeno, uplašila od raznih zahteva koje ta uloga nosila sa sobom. Da li ste ikada posle toga pomislili da je možda trebalo da prihvatite? Pa naravno, pa to je prirodno. Ja mislim da je to prirodna stvar, da se nekad, naravno, mislite da imamo toliko prilika u životu, to jest ne samo prilika, nego smo obavezni da damo odluku koja je dosta značajna. I kakav god ishod te odluke, uvek se vraćate ponekad kad je tako nešto, da kažem, važno ili neobično u pitanju, pitate se, možda je trebalo ovako ili onako, ali da je, ajde da kažem, da sam dala tu odluku tada, ne bi me put doveo do Beograda, ja ne bih postala majka
ova dva divna dečaka i bila supruga Gorana i naša ljubav se ne bi ostvarila. Tako da onda, eto, u tom smislu mi nije žao, ali s druge strane možda bi mi život bio možda malo nekako, ne da kažem lakši, ali ajde da kažem udobniji. Irina je odbila ulogu u filmu Nepodnošljiva lakoća postojanja, a pored Daniela Day-Lewisa zaigrala je sada čuvena francuska glumica Juliette Binoche. Ostala je verna muzici, ali poznato je da talenat uvek nađe svoj put. Autor je multimedijalnih izvedbi koje je stvarala spontano iz prevelike ljubavi prema umetnosti i poeziji, želeći da pronikne u najtananije sfere ljudske duše. Sa suprugom Goranom Šušljikom, glumcem, rediteljem i producentom, priredila je predstave koje su oduševile beogradsku, a posebno francusku publiku. Bio sam iznenađen njenom spremnošću da zaigra sa mnom Chopinov valcer. Pa prvi je bio Schumann. Sam ja napravila jednu, da kažem, dramatizaciju Schumannovih i Klarinih pisama. Klare Schumann, i to smo Goran i ja radili u ateljeu 212. Goran je i režirao, i to je, mislim, bila njegova druga režija tada, a moj prvi izlazak na scenu kao glumica. I tu sam i svirala i tako glumila, ali sam, meni je najveća inspiracija bila taj njihov život Klare i Roberta Schumanna i Schumannova muzika, i u to ime sam bila spremna i da kažem, zaigram, jer sam htela da, imala sam želju da ispričam njihovu priču. Eto, to je bio taj prvi moj debi, što bi se rekla. Bien qu'il soit musicien accompli, Vier n'approuve plus la musique dans la maison. Nous nous sommes querellés pour des choses tellement ridicules. Je l'accusais de ne montrer aucun intérêt pour les enfants et de ne pas m'aider avec Ilya, qui est malade. Dok sam htela da uradim jedan projekat žena za klavirom kroz istoriju, kroz mnogo vekova, naišla sam i na jedan tekst o Tolstojevoj i Krojcerovoj sonati, o samoj noveleti i odnos muzike i žene za klavirom i šta je to sve izazvalo u Tolstojevoj mašti, i onda me to na neki način, ta analiza novelete inspirisala da ispričam tu priču koja je fascinantna i iz više uglova govori i o odnosu muško-ženskom i o odnosu prema muzici koja je, moglo bi se reći, ponekad i ubitačna. Stane zvono, pesma presta i kovčega negde nesta. She found me roots of... Poznato je da je teško sinhronizovati govor i sviranje instrumenta, ali volja i ljubav koju Irina ima učinile su da ono što se čini neizvodljivim postane moguće. Ona glumi i svira klavir u isto vreme. I love the... Pritisneš tako vesele, a crne, odmah žalosne, istinski žalosne, da čim pritisneš kao da pritisneš sebe po očima, odmah iz očiju istisneš suze. I tako, čim pritisnem, tonem, tonem, dok ne pustim. Sutra prvo ću početi da vežbam trilere. Ti ćeš mi pokazati, otkrićeš mi tajnu, obećavaš. Mama, ti kad sviraš poslednju varijaciju, oči ti se užare kao kad ja imam temperaturu, a klavir zveči kao da sviraju dve tebe.
Irina se 90. godina, dok je živjela u Francuskoj, posvetila primenjenoj muzici. Njena dela krase domaće i strane filmove, kao i pozorišne predstave u zemlji i inostranstvu. I eto mene nazad. Udahnem onaj vazduh u Skoplje i čudo jedno, srećan ja, ko da sam ne znam gde stigao. Inspiracija je tako jedna rastegljiva stvar koja ne znate ni sami, da prosto razmišljate, uživite se u karaktere, likove, u njihove živote, njihove sudbine i onda nekako to prosto, kad ste muzičar, onda se to, sklapaju se ideje, sklapaju se zvuci, naravno, probate na instrumentu, ali ja obično čak i ne probam, nego nekako se prosto komponujem unutar sebe prvo i onda proverim da li je to to. There's nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. U planu je dokumentarni film U potrazi za Mozartom, koji će se baviti klasičnom muzikom u Srbiji. Koliko je dostupna mladima, kako je doživljavaju, koliko im znači. U pripremi je i Internacionalni muzički centar, u kom će, pored edukacije javnih nastupa, biti predstavljena i muzikoterapija. Love is all you need. Irina, kada dolazite u Beograd i koji je to moment kada ste odlučili da će vaš dom biti u Beogradu? Pa, to je bio jedan moment kada sretnete nekoga u životu i shvatite da ste spremni na razne promene životne na kojem o kojima niste pre toga ni razmišljali, tako da, eto, to je, i to su neke iracionalne odluke. Ja, nije ništa bilo vezano za, ni za karijeru, niti za neki život koji bi, jeli, poboljšao moj kvalitet života, koji je već bio zaista na jednom lepom nivou, nego naprotiv, ja sam se odlučila za jedan korak koji, eto, je bio nepredvidljiv i meni samoj. I trebao je da bude na neki način privremen, ali se, kako je već život takav nepredvidljiv, samim tim i uzbudljiv, to je sad, ta privremena odluka je potrajala i umeđu vremenu se desila i porodica, tako da smo, eto, još uvek smo ovde, svi zajedno. Irina je prepuna ljubavi koja se ogleda u njenim očima, rečima, delima. Posebno mesto u životu ove svestrane umetnice pripada porodici, klaviru i poeziji. Ljubav prema poeziji nasledila je od oca našeg čuvenog glumca Stojana Dečermića i veruje da se ona prenosi na decu. Zato svoje sinove, Đorđa i Dušana, upućuje u magiju stihova i umetnosti. Bila je to Irina Dečermić sa Srbijom na vezi. Doviđenja. Comme d'habitude, toute la journée, je vais jouer à faire semblant.